Mora bude frka kad je betoniranje uvijek, brate. To je uvijek tako, ja mislim od pamtivijeka. Ne mogu ja mene, ovaj beton što ovako prska, baca, kad mi ide na živce. Nisam zadovoljan. Ne? Kriva je ploča ko kao tamo deo žardinjere je pao. Vidjet ćemo kad skinu, ali nisam nešto optimističan, brate. Gdje si, bre? Jeli? Jedno pitanje. Ako dođe pumpa sad, i krenemo nalivanje za sat. Dobro. Da li završavamo? Za koliko treba vremena da naručim da bude vruć roštilj? Pa to ne znam. Pa ne znam, ako budu redovni mikseri, to je nešto drugo. Ali ako bude jedan došao, pa sad dođe od drugi za sat, razumiješ? Ne kapiraš, sad to znači... Pa znam, ali da vas ne zadržavam post da čekate i idete kući. Ti, razumiješ? Pa dobro, nema veze da se vidimo. Ja volim kad je betoniranje, malo frka ovo, ono, to, brate, baš... A? A? Gdje voliš, ne? Ja volim, majke. Volim, pogotovo ploču, brate, ono, to je nešto kao da si zaokružio, nešto si uradio, nešto se dešava, znaš. Checkpoint. Pa to, bukvalno, checkpoint. Znaš koliko je otišlo do sad, brate? 12 tona gvožđa, brate. Nemoj ali od temelja. Da. Ali računaj, brate, bez mreža. 50 mreža, po 60 kila, 3 tone. I vamo 15 tona gvožđa ukupno, brate. Gledaj sad, šta je poenta? Poenta je što sad žardinjera ide zid tamo, koji treba da se veže u ovu armaturu. A da ga ne bi radili iz komada sad, jer je malo komplikovanije, stavljaju se sad ove letice i da ostane armatura da viri tamo iz ploče. Struja mora da rešimo struju, ajde mora da stavimo trofazni kabel. Jeli, Zoki, koliko vas ima? 2, 4, 6, 7 i 3, 10. I ti 11. 11, ja i kamerman 13, 14 ljudi. Ne vredi, nisam mogao nađem prase, doneće ovaj dečko roštilj. 8 kila roštilja, dosta. Kakvi 8 kila, 300 grama po čoveku, šta ti? Malo je, a? Kako malo, bre? Za 13 ljudi treba ti 4 kile. Nemoj. 300 grama po čoveku, ko će pojede više? Po kile po čovjeku. Ko? Idu A ne, A? pa realno da uzmeš 8 kila pojesti, 100%. Ja znam, ali... Ne kažem da će biti malo 4, ali mislim da će pojesti i ovo. Nema veze, nek donesi 7 kila i gotovo. Kompromis. 6 je maksimalno, nemoj da s***. Šta će ti, bacaš samo meso? Pa noći u kući nek jedu, more, šta fali ako ostane. Bolje nek ostane nego da fali, ne mogu da fali, beži, nemoj. Nego znaš šta, ja sam mu rekao da on umiksa svašta šta on hoće i nek donese. Da. Ali Zoki, pitanje, u koliko sati, brate? A? Koliko sati? Oko 11. Nije nikakva reklama, majke mi, dečko se javio, komšija tu i kaže da svratimo ovako na klopu, ja kažem, neko, brate, ima majstore, donesi na gradilište, kako se zove, mislim, plaćamo sve regularno, ništa neću, znači free i nije nikakva reklama, čaršija se zove, da li je restoran, brza hrana, ja bukvalno ne znam ni šta je. Šnel! Ja bi mogao da se zovem krkljivi youtuber, brate. Krkljivi youtuber, brate. A kad pričam na suncu, ovako se vidi da kišobran, brate, možda stavi. Na šta? Na suncu se vidi, šta? A nije na o čemu ovo misli, bože. Da najavim dobru stvar, brate. Imamo tu priliku da možemo to da pokažemo ljudima. Pošto je naša kuća
projektovana tako da je kompletna betonska konstrukcija nezavisna od blokova. Znači možemo sad izbijamo zid dole koji god hoćemo, sveća stoji kako treba. Tako je projektovano i gore. I zato imam priliku da pokažemo ljudima, spratit ćemo raditi na taj način da ćemo prvo da šalujemo stubove sve i radimo ploču pa tek onda ćemo zidamo unutra. I što je super stvar zbog snimanja i zbog svega. A dole smo radili tako što smo prvo zidali pa stubove. Eto, možete pogledati stari video o zidanju i tako dalje. Ima sve na kanalu, brate, ako si nov, ne znam šta, stisni ono dugme tamo prati, imaš playlistu izgradnja kuće, uđeš i svaki video ti je spakovan redno, brate, jedan po jedan. Tako. Ali je zatvorio, je. Mora bude frka kad betoniranje uvijek, brate. To je uvijek tako, ja mislim od pamti vijeka. Je li to uvijek tako? Kad je betoniranje, to je neka frka, žurnjava, urnjava. Nema potrebe. Stiže se sve. Podigni, podigni! Ne mogu ja mene nervira ovaj beton što ovako prska, baca, kad mi ide na živce. Sad si to. Ma nije mi to što će ja isprska, nego što me nervira što to ne može lijepo da ide, a ti izida, jel, kako mi ide. Nego to ko da uništava nekako, tako mi deluje. Moram da skupim ovo betona dolje. Betona? Ali... ima puno. Zoki, ja koliko vidim 3-4 kubika plafona, ali daj ti izračunaj, da izračunamo koliko. Sad ti misliš koliko treba? 18 Misliš, a? Bolje da bude pola višak nego... Ne, dobro, ja sam mislio manje. 18, gledaj, 18 sa 3. Da. Mislim, tu imaš, vidiš koliko tu malo. Vidi koliko je to, 18 sa 3. To je 54 puta koliko? A ovdje je 12, ovdje je... Čekaj, ovdje je metar, nije metar, 90 računaj. Da. 0,90 puta 0,1 puta 18. To je 1,62. Računaj 2 kubika ovdje. I ovdje imaš 2 metra puta 18, 36 puta... A 5 koliko ide? A da, ali gredice? Tu se računa 12 ili 14 kad ima, koliko računa?
5 ide iznad. iznad, ali kad se računa s montom, Pa, to računaju ne. neki majstori 12, 14, u zavisnosti od punioca, znaš. 4,32 i ovdje 2,6, upravo si. Pa, kažem ja. Znaš, jel računaju, 6. znaš, debljinu da li 14, Pa si naručio? 12. Pa Zoran je toliko i predvideo, 26. Pa jesi naručio? Nisam, hoćeš ti da javiš. Ajde. Javi ti 6,5, brat. A? Jo. Ako im nije frka na... Nije. Pa to. Koga ti tražiš? Snimio sam te, Isto ko na slike. Gdje ti je resto? To je resto, nema. Samo ovo? Ja mislio sine to Ale- došao ono ogromno A jeste, što je, od je dnevni boravak sve. Šta? Sve ovo. Daj. Valja li? Pa, Nemoj da mi se bunite. nije nešto, ali dobro. Ja, što su tvrdi. Nema krvenadle, nema Kak je krmenadle? škebića u saftu, nema ništa. Ja, stvarno kako je, bez šale. Dobro je. Kako? Šta kažeš? Nisam zadovoljan. Ne? Kriva je ploča ko Kao brate. Onaj tamo deo žardinjere je pao. Vidjet ćemo kad skinu, ali nisam nešto optimističan, brate. Ali svakako se to pravi maska od žardinjere, neće to ni vidjeti. Ne smeta ništa i odozdo ide izolacija, odozgo ide korito za žardinjere, tako da to se ne vidi. Nije frka, ali deluje mi kao da je malo onaj ćošak žardinjere kleko dole. Mislim vizuelno, ali pitanje, kažem, zbog ovih dasaka, da li je to ispravno tako, znaš. To je pitanje. Bitno je samo da ovdje ovi stubovi nisu potonuli u zemlju zbog tereta, znaš. Dobro je. Ljudi moji, ovo je znači dan ekstra, znači ne znam šta kažem, ploča je gotova, majstori su nalili, dečko iz čaršije ovdje u Banovcima kafana, brate, znači ja sam ga zvao da poručim klopu za majstore, nisam uspio jučer nađem pečenje. Dečko je donio klopu i nije htio ništa naplati. Klopa je vrh bez obzira da li je htio da naplati ili nije. A vi proverite, brate, sad ćemo ići kod njega baš. Hoćemo da odemo snimimo story, brate, da se odužimo čoveku, brate, zaslužio je i to je to. U principu, nema šta, super je, brate, sve, ja sam prezadovoljan, beton je ovaj put bio stvarno ekstra. Došla je tačna količina, lepo smo izmerili, nismo imali neki veliki bacanja i tako dalje. Sve je prošlo super, zaprati, gledaj ostale videe, imaš cijelu playlistu, brate, izgradnja kuće, znači možeš kompletno video po video da ideš od početka do danas da kapiraš kako sve smo mi to radili ovdje. Šta drugo da ti kažem, ja sam stvarno presjećan, brate, znači ne znam šta ja kažem, mislim, baš se osjećam, srećno, bam, top. Ali, znaš, kad ne znam šta, brate, ja kažem, majke mi, znači, baš mi je super i prošlo sve kako treba, nije bilo nigdje nikakvog curenja, nešto da beton škripi i plus koliko oplate, brate, ljudi su, koliko su šalovali, brate, šalovali su 7-8 dana, brate, sigurno, ako ne i više, brate. Znači, baš je bila zahtjevna. Počeo da sumnjam da li rade nešto. Pa da, mislim, snimamo, brate, svaki dan ne znamo šta više se dešava. U stvari ništa se ne dešava, znaš. I samo ti neki sitni problemčići se pojavljaju i to je to. U principu, baš je dugo trajalo i zahtjevna je ploča, sve su grede upuštene, bla bla bla, vidjet ćete kad se to sve skine kako će to izgledati, ali to tek
za jedno 20 dana, mjesec dana. Tako da svakako ćemo to snimati sve i nastavljamo sad redom. Sutra oni odmah momci već dolaze. Krećemo gore sa stubovima. Samo ono što sam rekao, ovaj prvi deo smo prizemlje radili tako što smo prvo zidali pa smo radili stubove. Sad ćemo, pošto imamo tu mogućnost, tako nam je projektovana kuća, da se sve oslanja na stubove, tako da nam zidovi faktički ne trebaju. Pa ćemo mi gore sad pokazati kako se to radi, da prvo radiš stubove pa posle zidaš između toga. Što nam je odlična prilika i za sadržaj, da ne bude isto kao i prizemlje i tako dalje, smajaramo 2 puta s istom pričom. Pa je odlično ispalo. Dole smo zidali stubovi, gore ćemo stubovi pa zidanje. Eto. Ništa ljudi, šta da vam kažem. Vidimo se u sljedećem videu, zapratite, lajkujte, komentarišite, šta god vas zanima. Ako sam zaslužio udari taj like, brate, da malo taj algoritam to pogura, da dobijemo neke gledalce. Meni, mislim, to iskreno puno znači. Pomoćete i vi meni da brže sagradim ovo. Vidimo se, sve najbolje, ćao.